Da moja život knjiga, ocepanih stranica, veći ti sam borac, brate, nebo mi je granica. Tekstopisac ove pesme je MC Johnny. Iza tog pseudonima je 18-godišnji Nikola Živanović, koji se po interesovanjima ne razlikuje od svojih vršnjaka u odeljenju ekonomskih tehničara u ekonomsko-trgovinskoj školi u Zaječaru. Paraliza koja mu sputava ruke, noge i otežava govor, nije mu prepreka da osvaja znanje i bori se za svoje mesto u društvu. On je nama uzor, iskrena je profesorka srpskog koja mu je dala i prve sugestije za poeziju. Tek kada ga upoznaju, ljudi shvate koliko je on veliki borac i kad on može da pobedi mnoge stvari, onda sigurno možemo i mi. On sebi postavlja zadatak koji bi trebalo svi mi da postavljamo, da uvek iznenađujemo sebe i uvek iznova imamo motiv za dalje. Njegove pesme drugari aranžiraju u rap maniru i promovišu na YouTube-u. Sa Nikolom komuniciraju i preko društvenih mreža i interneta kad je kod kuće, a u školi se svi trude da mu olakšaju da iskaže svoje znanje. Nikola je mnogo dobar zvuk. Mi komuniciramo svakodnevno sa njim, ne dozvoljavamo da se on osjeća odbačen ili tako nešto. Ako treba nešto da radi, neki zadatak ili nešto, mi izađemo, on priča, mi radimo na tabli i tako pomažemo i njemu i profesorima da se snalaze i da komuniciraju međusobno. Sa Nikolom on je mnogo inteligentan dečko, stvarno, možete da popričate o svemu sa njim. Omiljen je u razredu jer je poseban, ne po svojoj bolesti, već po tome što je borac. Zato i voli šah, rekao nam je, i predstavlja svoju školu na turnirima gde osvaja prva mesta. Svi su odlični đaci, Nikola je isto odličan đak, ima sve petice i svih predmeta, bavi se i van nastavnim aktivnostima, odlično igra šah. On je predstavnik naše škole u šahu, on je osvojio neke zlatne medalje, prošle godine dobio i Svetosavsku nagradu, baš zbog šaha. Nikola je u srednjoj školi redovno na nastavi jer ne želi da propusti ništa od onoga što imaju njegovi vršnjaci. Zato i ne čudi da želi da studira, a šta će to biti, ima vremena da odluči do kraja naredne školske godine.